Bilmiyorum Arda, nasıl lazım? Iza njega naravno nije ofarbano, morat ćemo ofarbati da bi mogli instalirati novi. Tu je druga, tako je i tamo dole. Čisto snimat susjeda kad se a ti mu objasni o čemu se radi, sorry. Gdje je plastika za vide?
tamo. Želiš mi čao, ali zabijen. I katastrofa od zida, uobičajena. To smo i očekivali. Stoji malo. Svi ti mi udi ozgur da vidim čade on. Ovako. Tako da. Ne znam da zavljaju da staješ kuljetu. Nije, nije. Dođem da... Da. Jedan natrljenki je to zmislio. Posjetila na nešto. To bi je zonno. Šta? Šta ti znamo da se posjeti?
Nešto što se voli isto tako. Ma to nije, to gipsi ako piše da je mislim nešto to za to. Ali to nije to. A to što mi trebalo je... Ne postoji. Ajde, nešto.